Letnja sezona godišnjih odmora uveliko je u toku. Ukoliko se pripremate za malo duži put, svakako ne možete bez bezbednog automobila. Posetili smo jednu automehaničarsku radionicu u Novom Sadu i potražili reč stručnjaka. Pre odlaska na godišnji odmor najbolje bi bilo da se pregledaju kola kod nekog majstora, znači da se pregleda ulje u motoru, antifriz da se prekontroliše, da se prekontrolišu pritisci u gumama, da se prekontroliše kompletan donji deo automobila, znači kočnice, pločice, za kočnice i ručna kočnica da se prekontroliše i, kažemo, obavezno pritisak u gumama i kvalitet guma da se prekontroliše, da li je, da bude bezbedna vožnja. Nova pravila tehničkih pregleda mnogo su rigoroznija nego ranije. Majstor Steva ukratko pojašnjava zašto su pooštrene mere i šta tačno novi tehnički podrazumeva. Ne zaboravite jedno, bezbednost je ipak na prvom mestu. Pa ovi sada po novom tom zakonu tehnički pregledi predviđaju da obavezno traje pola sata ili otprilike pola sata, s tim da mora svaki automobil da se slika sa prednje i sa zadnje strane, da se slika recimo kilometraža, kilometar sat, jer predviđaju da se vodi evidencija o tome, tako da više neće moći prilikom preprodaje automobila da se vraćaju kilometraže, da se vara oko toga, zato što će biti sve evidentirano na tehničkom pregledu. Ovo što se tiče slikanja je važno, zato što je nekad se ranije dešavalo da ljudi ne doteraju vozilo na tehnički pregled, nego im urade tehnički pregled onako na crno, što bi rekli mi, i onda znači bezbednost tog automobila je upitna, jer verovatno ima nekih problema, da li sa gumama, da li sa limarijom, da li sa kočnicama, čim nije došao na redovan tehnički pregled. Znači to sad više ne može da se uradi, mnogo je rigoroznije, kontrolišu se čak i gume koje se nalaze na automobilu i upisuje se broj sa gume i marka guma, zato što se i to ranije dešavalo da recimo ko ima loše gume, ono pozajmi od prijatelja sa istog automobila gume, stavi na automobil svoj, pređe tehnički pregled, vrati opet stare neispravne gume i tako se vozi, znači ugrožava bezbednost saobraćaja. Znači to je sve sad svedeno na minimum, tako da što se tiče bezbednosti sigurno će biti bolje i povećana bezbednost na putevima, onda mnogo su strožiji propisi za kuke na vozilima, znači ove kuke za vuču koje se nalaze na vozilima moraju biti ili original fabričke koje imaju pločicu sa fabričkim znakom ili fabrika koja je prodala kuku da je atestirala da bi te kuke bile pravilno pričvršćene na automobil, jer na automobilima je fabrika predvidela mesta gde se može pričvrstiti kuka za vuču vozila i ta mesta su ojačana. Tako da kad se montira kuka koja je atestirana, onda nema nikakvih problema i može da se pređe tehnički pregled. Ako ima neke kuke koje nisu atestirane ili nemaju svoje pločice, mogu i one da prođu tehnički pregled, ali s tim što je mnogo komplikovanije i mnogo skuplje ta procedura koja treba, ali mora da se podnese zahtev Agenciji za bezbednost saobraćaja, da se na fakultetu pregleda kuka, da se snimi, da se to sve proveri radi bezbednosti, pa onda da se dobije atest i da se ide na tehnički pregled, da se odobri, tako da je to dosta skupa procedura. Ne znam kako će ljudi sa tim starijim automobilima to raditi. Iskustvo u svakom poslu donosi veću dozu profesionalnosti. Može li majstor Steva čim pogleda automobil da vidi i od čega on boluje? Ranije na onim starim automobilima, na jugićima, na stojadinima, fićama, tristačima, tu je moglo odmah, recimo, čim neko
se javi, kaže, ne znam, neće da pali ili nešto, nije u redu. Tu smo odmah znali da li su možda platinska dugmad ili kondenzator, razvodna kapa, svećice probile i to se rešavalo vrlo lako i moglo se rešavati na putu. Tako da je to ranije bilo predviđeno kad je neko na godišnji odmor na more da obavezno nosi rezervne svećice, razvodnu kapu, ne znam, razvodnu ruku, kondenzator platine. To je mogo bilo ko da promeni na putu ko se razumeo. Sada na novim automobilima gde je sve kompjuterski regulisano i paljenje i varnica na svećicama ili recimo ako su dizel motori pa je ubrizgavanje u pitanju, to je sve kompjuterski regulisano, tako da recimo bilo gde neko da stane na putu, ne može mu niko pomoći dok recimo ne dođe neko sa dijagnostičkim uređajem kojim će početno da dijagnostifikuje i dijagnostički uređaj da ga uputi na moguću grešku koja je na automobilu. I dijagnostički uređaj ako prikaže neku grešku ne mora da znači da je to samo, znači ako prijavi, ne znam, bombinu na nekom benzinskom automobilu da treba promenuti bombinu i da će 100% upaliti. Moguće da je možda neka greška u kablovima ili u onim utikačima specijalnim i to. A recimo kod dizel motora se često dešava, ne znam, prijavljuje regulator pritiska goriva, senzor pritiska goriva. Često kod ovih novih automobila crkavaju senzori koji mere broj obrtaja radilice. Jer od broja obrtaja radilice onda kompjuter reguliše kad će biti moment ubrizgavanja na pojedini cilindar, kad će biti paljenje na pojedinom cilindru, tako da je to jako važna stavka, a recimo na mnogim automobilima se to nalazi na jako nepristupačnom mestu, tako da recimo ako neko i ustanovi da je taj kvar u pitanju, ne može da ga promeni na ulici jer mora da se podigne automobil, ne znam, da se skine neki deo sa automobila da može da se priđe tom senzoru da bi se promenuo. A koji su to najčešći kvarovi sa kojima se vozači susreću? Pa nema nekih sada sa ovim novim automobilima, nema nekih velikih problema. Ljudi dolaze na redovne servise, zamene ulja, filtera ulja vazduha, filtera kabine. Onda redovno recimo se popravljaju kočnice, menjaju se pločice za kočnice, diskovi. Pretežno to sad na svim automobilima ima, retko ko ima doboš kočnice nazad, tako da, znači to se gleda, eventualno upornice napred od balans štangle, to kad god se penje vozilo na ivičak ili nešto, tu su velike opterećenje, onda te plastične čaure brzo propadnu i onda kad ide malo automobil po neravnom putu, onda to lupa i onda stvara neprijatan zvuk, ljudi se plaše. I onda to se menja. Znači, to su neki ovako sitniji kvarovi. Desi se nekad, posle par godina da ode kvačilo, mora da, na ovim novim automobilima, ako ode kvačilo, mora da se menja kompletan set, obavezno, znači lamela, korpa kvačila, potisni ležaj. Na nekim dizel automobilima, nažalost, ima i neki zamajac iz 2 i više delova koji se zove plivajući zamajac i on je dosta skup kada ode, a isto stvara neprijatan zvuk kada recimo se pali automobil ili kad se gasi automobil, dolazi do lupanja, a hoće i da trese prilikom polaska vozila kvačilo, tako da to onda mora da se menja. To je malo skuplja popravka nego kad je običan recimo set kvačila, jer zamajac bude mnogo skuplji nego kompletan recimo set kvačila. A jesu li žene zaista loši vozači? Koliko je to stereotipa, koliko istina? Pa nisu, baš iz mog iskustva i vozačkog iskustva, nisu žene loši vozači, nego žene su mnogo
pažljiviji vozači i više, kako da kažem, strašljiviji. Najveći problem sa ženama je na raskrsnicama. Kada ulaze u raskrsnicu, onda da li one ne mogu da procene ono vozilo koje ide u susret, ako one skreću u levo pa moraju preseći raskrsnicu, onda tu su u nedoumici da li da krene, da li da ne krene, pa tu malo koče saobraćaj, ali inače ostalo se voze isto kao i muškarci. Ima i mnoge žene i voze nekad i brže i žešće nego muškarci. Jedino, kažem, sam to zapazio da je problem kad je raskrsnica, onda ne mogu verovatno da procene tu razdaljinu, ali dešava se i kod muških vozača isto tako da prođe recimo ceo interval zelenog svetla, čekaju da nema nikog baš da dolazi u susret, onda znaju 100% da mogu da prođu kad se zatvori semafor.